Evo, dolazi nam iz Žitorađe, Martin Zekić. On ima 18 godina. Ovo mu je jedan brat, a ovo mu je drugi brat. Dva brata. Koliko njih sam ja bez imena ljubio, ko to zna? A u srcu malo je i tad si me dotakla tim hladnim usnama. Sve su bile beg od sna, samo ti si bila ta. S tobom ništa nije sve, e moj anđele. Kako posle nas da suncu vratim sjaj? Kako posle nas kada znam da je kraj? Nestalo je sve ko skladan vetar. Još ti čujem glas i u svakoj još te tražim. Krenuo je nestabilno. Da. Kako posle nas da suncu vratim sjaj? Kako posle nas kada znam da je kraj? Nestalo je sve ko skladan vetar. Ne padaj sada! I u svakoj još te tražim posle nas. I u svakoj još te tražim posle nas. Lepo, bravo, Pino! Kako posle nas? Saša Kovačević je bio to. E, sad međutim, on malo menja fazon sada. E, sad će da bude malo šipavo. Ali ja zbog boje mislim da će i to da saši on dobro. Moguće. Tiha voda roni breg, rekla si mi davno. Kad sam tebe voleo u proleće rano, dođe mi da srce sada okačimo klin, jer bez tebe više ne znam šta ću dalje s njim. A opet pevam, pravim se i ja, ostajem kraljom meraka, ostajem kralj meraka. Lepo, bravo, dečko, bravo! Brkice! Žiri te je tako pažljivo slušao i baš zato su ovi glasovi ovakvi, zasluženi. Hvala, hvala puno. Marija. Ti si prvu i drugu pesmu krenuo nesigurno i nestabilno. I kako je pesma odmicala, ti si pevao sve bolje i sve bolje i sve bolje i sve bolje i to je dobro i to sigurno sam može još bolje i ja ti želim svu sreću. Hvala puno. Šarana? Pa ništa ja tu ne bih menjao, ovo sve što je rekla Marija je u redu. Ja sam malo strahovao da ne bude istina, da je početak uvijek bio malo klimav. Ali sve kasnije došlo na svoje mesto i baš si ono se popravio junački. Hvala, bravo. Hvala puno. Ana? Pa jako zanimljiv izbor pesama. Čuli smo jedan sasvim zabavnjak, dobar hit je pesma i jednu narodnu pesmu. Prosto si me iznenadio i sve moje simpatije imaš u ovom večerašnjem takmičenju. Zahre? Ja mislim da je lepo, kad smo svi jednoglasni, znači da si zaslužio i to je sve što ti treba da znaš. Hvala. Samo dikcija, molim te, samo dikcija. Jesi iz Niša? Žitorađa.
A dobro, dikcija, dođe. Dođe, nije dođe, nego dođe. Dobro, Bosanac? Sve je okej. Sve je okej. Jelena? Šta sad, ne možemo ni njega. Dobro, ta južna pruga, Žitorađe, to je poznato po lošem, lošoj dikciji i akcentovanju, ali... Vidi, šalo na stranu, da ja tebi kažem. Ti si otpevao jednu pop pesmu i jednu folk pesmu. Fantastično, ti si odličan pevač i dokaz moje teze da dobar pevač mora da peva i jedno i drugo. Ti si za mene u dosadašnjem toku takmičenja bio baš po mom ukusu najbolji. Ja ti želim svu sreću i da dođeš do finala. Hvala. Bravo. Ti puno. Hvala. Pa to je to. Lepo si ovo odradio, samo si malo izgleda, uplašiš se na samom početku, ali taj početak pesme je uvek jako, jako važan. Samo napred, malo se oslobodi i bit će to to. Hvala puno. Hvala tebi.